Ljudi, ne znam kako ovo da kažem, zašto nije bilo videa? Hteo sam da napravim pauš, pošto to sadilo mi je malo da snimam, pa to. Mislim da će ovo biti dial upload, tako da sutra izlazi video. Bilo koji vi želite, pišite u komentarima. Pošto sam dobio nov telefon, pa sada tamo live streamujem, snimam. Isto Branko Nikolić. I da. Oprostite što me nije bilo tako dugo. Jeste da će ovo biti nešto jako, jako kratko, ali šta da radim. Vidimo se u sljedećem videu. Sutra odba video obećava. Čim se vratim iz škole. Boj.